oficiri, podoficiri, vojnici, zdravo! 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 Mir! Hvala Bogu, dobro. No! Dobro. Ne, drugo! Gospodine, mi će refren za izviđanje, prvog centra za obuku. Bravo! Hvala, gospodine ministre. Kakvi su ovi mlađi, ti se odrema. Gospodine ministre, gospodine generale, gospodine generali, uvaženi oficiri, podoficiri, u komandu za obuku, prvi centar za obuku i garnizon Sob. Ovo smo se odjavili pripadnika vojske za poslove dužnosti i problemom. No, vi! Odjas, no! Ja, me! Me! Odjas, no! Ja, me! Loži! Staviš mirno, ne pomeraš se. Loži! Odnosno, uzimanje, odlaganje naoružanja i cela stava ovde svoje dame u stav knog. Sa puškom. Za, vi! Gospodin ministar, kada je Gordana Velinović? Gordana, kako ste? Dobro, gospodin ministar. Kako ste zadovoljni? Zadovoljni sam, dosta. Krsle, šta ti kažeš? Evo, ja sam iz vojne gimnazije, pa već no, ti si, navikao. Da. Ti si vojnik, ovo je tebi samo. Gospodine ministre, kada je Tatjana Aksović? Tatjana? Ti si došla iz civilstva ili ti? Nisam, gospodine ministre, vojne gimnazije. Oružje, uzmi! Nije dobro! Šta se klasa? Nije dobro. Pa, trudi se. To je biti, to je najvažno. Teško, teško, teško. Nije teško. Možete se ići brzo. Može, gospodine ministre, tu ste rešili. Dobro se. Uspala! Peta vrsta smanje odstojanje. Komandu. U kolanu po dva. Prestoj, si! Odmah stav, mirno pogled pravo. U, poček! U kolanu po jedan, prestoj! U kolanu po jedan, prestoj! U kolanu po jedan, prestoj, si! Odmah stav, mirno pogled pravo. Čekaj sledeću komandu. Odmah stav, mirno pogled pravo. Čekaj sledeću komandu. U, poček! Odlično. Kadeti, brzo usvojaju znanja i veštine i iste primenjuju svakog dana. Da, voljno! I vas u Muhu kako bi bilo. To je to. Inače, za Luka sam reći da koriste priliku da samo više. Gospodine ministre, kadet Jovanović Jovana. Jovana, kako se vidi? Dobro sam, gospodine ministre. Udakle se. Sinica, udakle se. Isto kada, gospodine ministre. Lepo, Romanija. Da, gospodine. Dakle, stiga. Gospodine ministre, iz Vlasenice, Republika Srpska. Kako hodi? Fina je. Da vi kažeš? Navikao sam sve. Je li teško? Mjesto u Ljubuški, gospodine ministre. Ja sam političar, ti izgleda tvoja politika, nema se. Nema šanse. Ne znam šta te čeka, onaj drugi. Smatram da to i nije tako baš dobra ideja. Tako, gospodine ministre. Kada je Dupljanin, Vodimir? Kada je Dupljanin? Lezi, gotov? Vidiš kako nišao. Gini. Tačka je sam. Krug, prešli kadet centimetar, nalazi se na školskoj meti 1 puta 1. Nišaniš u donjem delu kruga. Da li vidiš? Da li ti jasno? 4-0-0. Prekini straznik. Kako ovdje vene? Odlično. Kako sam došao? Ovo je opravdalo moje očekivanje, bit će još bolje, nadam se, da do kraja... Inteligentni, savršeni. Bit će oni dobri oficiri. Dobro ti, gospodin. Kako je razlika? Malo je vremena, ali vidiš ovdje sve. Vidim. Bolje. Izvolite, gospodine ministre, kada je Popović Slađana? Slađana,
Kako ste izgledali? Iza koji nalazim. Kako vam? Dobro je. Sad se prvi bataljon. Minuti i 20 sekundi. Spremni? Da. Počni! Gotov! 46, 55, vrlo dobro.